Bugarine, ima li neki šljunak da se istovari? Gde si, Bugarine, ima li, alo, druže, ti možeš ladno deda da mi budeš, ti komentarišeš moje cicke. Legendo, imaš godine da mi budeš Askurđel, lagano možeš Askurđel da mi budeš. Askurđel možeš, znači gde je deda? Liče, ti možeš da mi budeš Askurđel. Znači, ne ni pradeda, ne čukun deda, Askurđel, znaš šta je Askurđel? To je, imate i vi Bugari sigurno, mi imamo Askurđel. Koja si ti seljačina, druže, nemaš dva zuba u glavu, ti komentarišeš nečije cicke. Baš si seljačina, majke mi, baš si ono ultra seljak, brate. Znači, ti si bugarsko tele, brate. Ja volim Bugarin, nemam ništa protiv Bugara, ali ti si bugarsko tele. Brate, koja si ti seljačina i život, ja ne mogu da verujem. Ne mogu da vjerujem. Hoćeš da zovem sad Muriju da te prijavim za pet... Hoćeš da pogledaj se na šta ličiš, Burazor, imaš ti ogledalo. Ti stvarno misliš da bi mogao neku ribu da smuvaš? Sa te obrve iz tu bradu, ko krava. Buraz, on nema dve dlake na glavu, on ne pere kosu.